ovako se pisao. Pogledom izazivaš na zlo, me teraš, fotkice zanoste danima me leraš. Lukavo namamiš pa pustiš da čekaj me, gorim od želje, jer tebe ja trebam, a ne dam. Tebe ja ne dam. Ajde. A dobro, ti će reći sve jedno da je pesma Marija. To dobro da čuje, bura zvaša. Danima me leraš. Fotkice zanosne, danima me leraš. Ne, danima me leraš. Danima me leraš, to je. Slušaj, Lukavo namiš pa pustiš da čekam. Ja govorim o želji, a tebe ja trebam, a ne dam. Tebe ja ne dam, drugi da te ima. Dvagolastim osmehom smiješiš se svima. Ja ludim od besa, ona se igra, sa mnom se zeza. Ona kaže, pazi šta pričaš, ne bismo smeli. Ma nema ono ko me ne želi. Ja sam od svih tih klinki gora, postaću tvoja noćna mora. Da me kupiš, nemaš tih para, nema tu ljubavi, nema ni žara. Izvini mili, nisam kone, za mene spreme milione. A ja kažem, gdje sam ja? Klasik. Čekaj, čekaj. I te poljubce smo mi stavili. Nisam. Slučajno. Da. Ne, ne, ovo su Miljanini poljubci. Ja uzem. Dobro, dobro, čekaj. Bane, vidi se da je ona inspiracija. Dobro, u nekim dijelovima da. Evo ga, ona je... Treza. Draga me čeka, traži da se vratim, sve će da oprosti, sve će da shvati, ja ludim od želje, mira mi ne da, anđeo iz pakla na zlome tera. Da,